HOPE je humanitarni projekat koji je zasnovan na ideji da se uz pomoć užadi specijalne zaštitne opreme građani spusteni zavalski toranj. Međutim, broj mesta je ograničen. Na koji način zainteresovani mogu da se priključe? E, to će nam reći naša reporterka Anja Babinka koja je otišla u Avantura park koji se nalazi na Adi. Anja, o čemu je reč? Dobro jutro. Dobro jutro i sa moje strane, dobro jutro i svima vama koji ste se možda baš sada priključili našem jutarnjem programu. Reč je o spoju sporta, avanture i humanosti. Dakle, 20 najsrećnijih, odnosno onih koji će izlicitirati dati najviše novca i biti izlicitirani, oni će moći da se spuste sa Avalskog tornja. Sada to će nam malo lepše objasniti ispred Avanture parka gospodin Aleksandar Gavrić. Dobro jutro ili dobar dan sada. Dobro jutro i dobar dan i hvala Pink televiziji što još jednom podržava naš humanitarni akcije. Pa uvek imate divne akcije, pa moramo nekako da podržimo. Hajde da čujemo sada o čemu je ovde tačno reč, da nam to vi malo lepše objasnite. Kako ljudi mogu da se prijave? Da li ću lepše, ne znam, vidjet ćemo. Nisam lepše sigurno. U svakom slučaju radi se o sledećem. Kogod želi i kogod je maštao o tome da se spusti sa neke visoke zgrade, ovaj put to je Avalski toranj, znači jedan od simbola Beograda, imaće priliku da to uradi. Mi ćemo omogućiti sve, znači daćemo kompletnu opremu, organizaciju, instruktora i sve ostalo, ali taj neko ko to želi da proba prvi put, treba da to uradi na jedan human način, daće novac u humanitarne svrhe. Te informacije, znači kako, šta i na koji način može da nađe na sajtu ropeofhope.club ili za one koji ne znaju engleski ropeofhope.club. I u svakom slučaju... Ili na srpskom, da, uže nade. Uže nade, jeste, uže nade. Samo što kažem, imamo taj sajt za prijavu, znači mogu da nađu informacije i preko sajta Avantura parka, oni koji znaju za Avantura park, lakše će možda naći Avantura park, pa će tamo naći sve informacije. U svakom slučaju, jednostavno, kogod želi da bude human, a želi da se zabavi i da proba nešto lepo što ćemo ostati kao uspomena za ceo život, može da se prijavi. Što pre treba ljudi da se prijave, jer zaključit ćemo listu 3 dana pred spuštanje, pošto 25. i 26. juna se dešava to na Avalskom tornju, 20 mesta za fizička lica i 20 mesta za pravna lica, znači broj mesta je ograničen. Što znači, na taj način ćemo skupiti što više novca, početna cifra je 5.000 dinara ko bude želeo da donira, ali kažem, oni koji budu dali, njih 20 koji budu dali najviše novca, i to pri tome oni biraju kome će dati, jer imamo 15 kategorija. Kome ide novac? Da, imamo 15 kategorija, sada ne bi navodio koji su kategorije, znači da ne bi nekog zaboravio, a nekog izostavio, znači jednostavno naći će tamo na sajtu. Poenta u tome što smo napravili sistem u kome ne može da bude manipulacije nikakve iz jednog prostog razloga, imali smo raznih loših iskustava, znači sada će onaj ko bude davao novac birati kome će dati novac od tih 15 kategorija. Tako da u svakom slučaju sve je transparentno, jednostavno ljudi treba da se prijave što pre da bi na toj licitaciji, znači, postigli što bolju poziciju i da bi imali priliku da se spuste tog 25. i 26. Sve apsolutno... Nama je to pa nekako demonstriralo ovde član, u stvari, Avanture parka Sara. To će malo drugačije ipak izgledati na Avalskom tornju. Pa u suštini će izgledati drugačije, bit će veća visina, bit će 106 metara. Ovde imamo neki 6 metara, tako da dodat ćemo još samo tih 100 metara. Nije to ništa strašno, to je samo 100 metara. Biće sve potpuno bezbedno, apsolutno. Znači, jer kažem, oprema nosi 2 tone i 200, užad nosi 3 tone. Znači, tu su instruktori, postoji glavno uže, postoji rezervno uže. Na glavnom užetu postoji taj sistem za spuštanje koji je potpuno automatski, znači da niko ne može da napravi grešku, čak i ako je potpuni početnik, što znači naglašavam da je to za ljude koji se nikad ničim nisu bavili, nikakvim sportom. Imaće koji se ne plaši. Naravno, i koji se ne plaši, imaće kratku obuku tamo na licu mesta, znači od 10 minuta, što je sasvim dovoljno. Na rezervnom užetu imaju opet automatski sistem za kočenje, tako da jednostavno kažem, sve je totalno, apsolutno bezbedno, ne moraju više se plašiti toga. Dobro, hvala Aleksandre. Hvala vama. Lepo, ja verujem da će se dosta ljudi odazvati i da će pre svega pomoći svim tim ljudima kojima je pomoć najpotrebnija, zapravo zbog u kojih se sve ovo i radi. Naravno, pa prijave su već u toku, ljudi se prijavljaju već uveliko, tako da kažem, nek požure. Tako je, ukoliko želite da se prijavite i da eto budete u 20 najsrećnijih koji će se spustiti sa Avalskog tornja onog tamo vikenda zapravo, možete da se prijavite, sve informacije možete da nađete na Facebook stranici Avantura Park ili na sajtu Rope of Hope. Toliko za ovo uključenje i toliko od vikend terenaca za danas. Gocom. Dobro, Anja, hvala ti. Čini se da je napolju malo hladno s obzirom da imaš jaknu. Ne znam kako je vreme, ali pada kiša, ne pada? Pa pada, nešto promiče, ali nije ništa strašno. Dobro. Ali uzmite kišobrane ukoliko budete izlazili napolju, svakako.